225 miliona je predviđeno ulaganje IPARD-om, a hladnjača Terra Optima je pokazatelj srpskog napretka u IPARD sistemu, istakao je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović prilikom posete Krčevcu i Topoli. Evo ja ću prvo par reči samo da kažem vezano za ceo IPARD projekat. Rekli su da godinama, da nismo kadri, da ne umemo, da Srbija nema kapacitet da izađe na kraj sa IPARD-om. Ja mislim da je Terra Optima u ovom trenutku simbol srpske pobede u IPARD sistemu. Ovaj projekat koji obuhvata sve ovo ovde što vidimo i sve što se nalazi u Žučkovcu, u opštini Sokobanja, tamo su zasadi, tamo je sistem za zaštitu od grada, sistem za navodnjavanje, sve ono što je važno za jedan dobar i uspešan voćnjak, eto to, ovo danas je rezultat svega toga. Ljudi su dobili 50% prilike povraćaja od investicije. Slažem se da nije lako realizovati sve ovo, ali ovo kad završite ima smisla. Pogotovo ako imate troje dece kao što ima gospodin Bane i što ima dva sina, jedan je došao iz Amerike i ostaće tu. Onda to dovoljno govori da na mestu koje je Bogom dano za voćarstvo i vinogradarstvo, to je prostor Topole, prostor tamo oko Sokobanje, ima smisla raditi i ovo je jedan od pet ovakvih projekata koji će biti realizovan, da vam ne pričam koliko smo traktora do sada isplatili, ostale mehanizacije i drugih objekata u vrednosti 15 miliona evra, a već je spremno za plaćanje još 47 miliona evra iz IPARD-a. Tako da gazimo dalje i mi ćemo taj novac realizovati kompletno koliko je predviđen IPARD-om, a on je 225 miliona evra. Ako robu proizvedeš kilogram jabuke po 20 euro centa, a prodaš je direktno na plantaži, možda je prodaš po 30 euro centa. Ako imaš hladnjaču, prodaš je možda po 45-50 euro centi. Ako imaš pakericu, prodaš je po 60-70 euro centi. Ako imaš i selektirku, to ide na 80 euro centi. I stalno raste. Raste taj profit. I ovakvi objekti u stvari daju nam mogućnost da što više profita izvuku ljudi koji rade. Ali ne rade oni samo sa svojom robom, nego oni su, kako bih rekao, istovremeno i platforma na kojoj se kače kooperanti iz kraja i dovoze i druge vrste voće. I onda to biznis postaje potpuno. Ne možete samo raditi zbog jabuke koja se bere dva ili tri meseca i ne znam nije koliko. Morate imati cele godine posla, ovdje ima 35 novozaposlenih ljudi koji rade samo u ovom objektu. U obradi je onaj takozvani ruralni turizam. Mislim, ova korona nam dala, hvala Bogu, prostora da možemo da razmišljamo naveliko o tome, jer ljudi ne mogu da idu iz Srbije, a vidjet ćete, to će ove godine biti još više izraženije kada, pošto smo šampioni u vakcinisanju i revakcinaciji, ali drugi to nisu uspeli da urade. I onda neke zemlje se neće još otvoriti. Neke hoće, neke neće. I tek ćete onda shvatiti koliko je u stvari taj domaći, srpski agrarni turizam jako važan za celu ovu priču. Ja mislim da ćemo negde preko 150 ovakvih projekata odobriti na čitavom prostoru Srbije. Tako da IPARD pokazuje svoju punu funkciju i svoje puno značenje. Pazite, u prvom pozivu mi smo 200 traktora isplatili, eto onih robustnih, ozbiljnih traktora. Ove smo neke male isplaćivali iz nacionalnih mera, a iz IPARD-a ove velike koje koštaju po 70-80 hiljada evra. Tako da ide to sve i ja još jednom kažem, mnoge ministarstva, prethodni ministri poljoprivrede su se spotakli na IPARD, a ja mislim da ćemo mi iz minusa da napravimo ne 1-1 u Milanu, nego 3-1 za Zvezdu Milanu. Pa aktuelno je da smo isplatili 3000 grantova. To je najaktuelnije. Ja bih volao da smo mogli svi 5, odnosno 4800 koliko ih je ispunilo uslove, ali pazite, kad vi uspete da 60-70% realizujete, to je ozbiljna cifra. Ja ću samo reći da smo mi taj projekat započeli 2017. godine, pa smo imali prvo 667 odobrenih projekata, pa 1100 odobrenih projekata, sad 3000. Znači, rastemo i samo ima smisla ako mladi ulaze u voćarstvo, povrtarstvo, vinogradarstvo i stočarstvo. To su najteže grane poljoprivrede. Ratarstvo, jedan čovjek može 80 hektara da obradi. Laganica. Bez problema. A ovo je sve već malo teže, malo komplikovanije i ako ne primenjujete sve agrotehničke mere zbog klimatskih promjena, vi u Žučkovcu da nemate sistem za navodnjavanje, nemate protivgradne mreže, antifrost sistem, mogli bi ponekad da se slikate ovim vašim kamerama. I to je to. Ono što je za Srbiju karakteristično ove 2020, u stvari prethodne godine, da smo napravili najveći suficit u istoriji.
Najviše smo izvezli robe u istoriji. 4,134 milijarde dolara. I zaradili smo kao država suficit, imamo 1,8 milijarde dolara. To nismo imali nikad. Podsjetit ću vas da smo do pre 5 godina. Izvoz plus uvoz nam je bio 4 milijarde dolara. A sad nam je samo izvoz 4,134 milijarde dolara. To su stvari koje menjaju Srbiju. Gledajte, na primjer, mi smo najviše voća. Sad, jedna karakteristična stvar. Na prostor Ruske federacije preko 400 miliona evra različitog voća i povrća, tu je voće dominantno, 90% izlaze na prostor Ruske federacije, otvaramo neke nova tržišta. Evo, ljudi iz Terra Optime izlaze na prostor Malezije, Emirata. Ali različite su standardi. Nije svuda isto. U Evropi traže upakovano po 4 jabuke ako idete u neki retail, a ovi vamo traže da imate 115 jabuka u kutiji od koliko, 18 kila? 18 kila kad idete u Maleziju. A da vam ne pričam šta traže Indijci, a šta traže Emirađani. I morate da namestite svoju glavu i privatni sektor, a i državna administracija, da ispoštujete zahteve kupca. To što ja mislim nešto, da je dobro, znate koga to interesuje, možda moje kuće, ali to ako me ne preglasaju kuće. A važno je šta gospodin kupac misli. Evo, mi smo od 1. marta obezbeđujemo non-GMO sertifikate za jabuku koja ide na prostor Indije. Nema više šanse bilo koji sveta da izveze jabuku u Indiju ako nema non-GMO sertifikat. Mogu da se slikaju ovi svi koji su u GMO sistemu. Ja se izvinjam, ali nemojte zaboraviti da Indija ima 1,2 milijarde stanovnika i bar ima 100 miliona stanovnika koji su u svakom trenutku spremni da kupe premium robu. Mi smo, na primjer, 70% robe koju izvozimo u sektoru voćarstva izvozili na prostor Evropske unije. Evo jedan karakteristična činjenica. Organska proizvodnja. Mi smo pre 6-7 godina izvozili oko 3 miliona evra, nešto sitno, na prostor Evropske unije organskog voća. Najviše voće ide tamo. Sada je izvoz 37 miliona eura. Ja ću vam kažem koliko srpska poljoprivreda se menja za 10 godina. Radili se na unapređenju sistema protivgradne zaštite, dok je to stiglo? Evo malo lokalna tema. Razvili smo radarski centar Bukulja sa 49 protivgradnih stanica na prostoru koji pokriva radarski centar Bukulja. Naprimjer, ovde direktno na prostoru Topole imamo 10 takvih protivgradnih stanica. Ovo je srce Srbije u voćarstvu i vinogradarstvu. Mi ovim radarskim centrom Bukulja pokrivamo jedan širi prostor, i Ljiga, Mladenovca, pa sve kačemo tamo do Smedereva. Imamo Udovički plato koji pokrivamo isto sa tim radarskim sistemom. Kompletno smo ga automatizovali. Miloš Jokić, vlasnik hladnjače Terra Optima, je izrazio zahvalnost ministru na poseti, Upravi za agrarna plaćanja i Ministarstvu poljoprivrede za podršku poljoprivredi. Kompletan zahtev za investicije u objekat hladnjače, koja ima kapacitet da izađe u susret različitim tržištima, iznosio je 1 950 000. Ja bih želeo da se zahvalim ministru na poseti, da se zahvalim Upravi za agrarno plaćanje, Ministarstvu poljoprivrede kao i Evropskoj uniji na podršci našem projektu i na podršci srpskoj poljoprivredi. Kad smo kod samog IPARD projekta, evo, u razgovoru sa različitim poljoprivrednicima, stiče se utisak da je neko opšte mišljenje da je to jako jedan komplikovan proces i proces koji nije realan. Evo, drago mi je što smo mi primjer i što ste vi danas ovdje da vidite primjer da je to proces koji je realan i koji je moguće ispuniti. Da, jako je komplikovan, postoji jako puno uslova, postoji jako puno birokratije, procedura, ali eto, ako ste dovoljno uporni i željni, zaista, da kažem, nagrada nije mala. David Pajić, šef kabineta predsjednika opštine Topola, je rekao da je sama poseta ministara poljoprivrede od velikog značaja za Topolu kao poljoprivrednu opštinu i najavio povećana ulaganja u agrar na lokalnom nivou. Generalno, sama poseta našeg ministra je mnogo značajna. Topola, kao što i sami znate, je poljoprivredna opština, bazira se najviše na proizvodnju voća, vinogradi su veoma također zastupljeni. Plan i jeste da se od naše Topole, kao što već jeste, ona ima taj svoj brend, poznata je po vinima, da se napravi tam naša mala Toskana, takozvana srpska. Sama izgradnja ove hladnjače, ja se nadam da je to prvi korak ka, možda se napravi još ovakvih projekata. Država je tu da izađe u susret, ovo je i poruka za mlade naše koji se nalaze u Topoli, da ne odlaze odavde,
da radom i trudom može dosta da se postigne. Ja se iskreno nadam da će takav odziv ovo imati.